Ćao, ja sam Ana Marić, živim u Paraćinu, a radim u Beogradu na Filološkom fakultetu kao asistent slovačke književnosti. Ja dosta dugo vežbam jogu, ali sa različitim prekidima, različitog vremenskog trajanja. Otkrila sam i negde u srednjoj školi, otkrila, ako se to tako može reći. Našla sam knjigu Jasmine Puljo i tu drugarica i ja smo pokušavale nešto da izvedemo, ali bez nekog udubljivanja i čitanja sa razumevanjem i naravno ništa nismo uspele da uradimo, ali to mi je nekako ostalo kao aktivnost koju bih volela da probam. I onda kad sam došla u Beograd na studije, raspala sam se posle prve godine, a već poodavno sam imala skoliozu, imala sam problem sa jednim kolenom, ramenom i tako dalje. I onda sam odlučila da bih baš mogla nešto da uradim po tom pitanju. I kako sam nešto gledala, joga mi je ličila na balet koji sam igrala kad sam bila mala, pa sam se odlučila da nađem najbliži studiju. I otišla sam tamo na probni čas, objasnili su mi da to nije balet, što mi je naravno bilo jasno, ali opet nekako asane vrlo često liči na neke delove baletske koreografije. I od tog trenutka, to je bilo negde 2009. godine, ja vežbam sa Anom, kao što rekao, sa brojnim prekidima i pratim Anu. I godinama sam pričala da je instruktor joge moje alternativno zanimanje, ali se nekako nikad nisam se usudila da krenem na neki kurs na neviđeno, jer sam bila prilično skeptična i nisam baš bila voljna da mi neko ispira mozak raznim stvarima koje za mene nemaju smisla. Onda sam se baš obradovala kad sam videla da Ana i Dunja imaju svoj kurs. Mislim, njih dve sam poznavala od ovih instruktora koji drže kurs. Ali nisam se u tih prvih par generacija uklapala vremenski, porodično, prostorno, financijski i tako dalje. Ali pred upis te pete generacije u kojoj sam bila, pričala sam ja tako jednog dana kako bih voljela da budem instruktor jogi. Došla sam kući i otvorila sam Facebook i videla sam reklamu za minimal yoga kurs. I ono što je mene u tom podužem opisu privuklo je to što je to poduži opis. Znači, očekivao je nekog ko ima dovoljno strpljenja da to iščita do kraja. I što je tamo pisalo da će se dosta čitati, učiti, pisati, proučavati i tako dalje, a to je nekako ono što meni odgovara. I odlučila sam da je to pravi trenutak da probam, da završim kurs. I definitivno nisam pogrešila. Možda je to jedna od najsmislenijih i najboljih odluka koje sam donela u životu. Jer na tom kursu sam pre svega izgubila iluziju koju sam prethodno imala da vežbač joge ili instruktor joge neke stvari mora da se uklopi u neku schemu, u neki kalup. Ja sam nekako smatrala da ja treba da pre svega da promenim sebe da bih bila adekvatan vežbač ili adekvatan instruktor i zapravo mnogo pauza u vežbanju jogi u životu, bilo ih je dosta, sam napravila zato što se
zato što sam smatrala da se ne uklapa. I kurs mi je nekako otvorio vidike u smislu, i u tom smislu da ja sad ne moram da budem ovakva ili onakva, da jednostavno mogu da budem ja i da je to sasvim u redu, da je svako od nas ja. I ne treba da budemo neki ukalupljeni roboti i slično. I kao što rekoh, ja sam kroz svoje vežbanje joge uglavnom pratila Anu i njene promene stilova, tako da sam vežbala Vinjasu neko vreme, pa sam neko vreme vežbala Iyengar, koji me realno oduševio sa Anom. Zatim, dobro, kasnije sam probala i aštangu na kraju kod Dunje, iako sam smatrala da aštanga nije za mene, jer nisam neki ljubitelj rutine. Ali shvatila sam da je nekad ta rutina neopterećujuća i zapravo dobra za nas. I svi ti stilovi su se meni dopali, ali ja sam smatrala da ja sad tu treba da donesem neku odluku i da se odlučim za neki jedan stil, što ja nisam mogla. Tako da je minimal za mene zapravo bio otkrovenje, jer minimal kombinuje sve stilove i uzima iz tih stilova ono što je logično i što zadovoljava psihofizičke potrebe polaznika. Na kursu nema nikakvih dogmi, nema indoktrinacije, jedini zakoni koji se poštuju su zapravo anatomske zakonitosti. Polaznici se upoznaju i sa tradicijom i sa istorijom joge i sa tim spiritualnim aspektom, ali to nije nešto što svaki polaznik mora da usvoji. Mislim u smislu da prihvati. Niti to svaki instruktor prihvata. Svako od njih je poseban i svako od njih na svoj način doprinosi kursu. Definitivno. Naprimer, Mihajlo doprinosi tom. Mihajlo mi je otkrio meditaciju o kojoj baš ništa nisam znala i takođe sam mislila da nije za mene, jer kako ja sad tu da sedim mirno i u čemu je svrha toga. Ali onda je on i kroz razne naučne studije i praktično nama približio šta je to i čemu služi i šta može da nam donese, što je i najvažnije. I ono što je za mene najvažnije tokom tom kursa je da su oni nama dali alate i instrumente i dali su nam mogućnost da ne znamo sve, ali znamo gde to da pronađemo. I to je zapravo i najvažnije, da se tu neguje otvorenost, neguje se radoznalost, neguje se komunikacija i sukobi različitih mišljenja. Ti sukobi su uvek produktivni. Znate uvek kako da dođete do informacije koja vam je neophodna
I ono što je jako, jako važno, njihova podrška se ne završava diplomiranjem. Oni ostaju prisutni u životima svakog polaznika i nakon toga. I svako uvek može da im se obrati za pomoć, za rešavanje neke dileme, za savet, za bilo šta. Mislim, njihova podrška je stvarno neizmerno značajna. I svi ti alati koji su oni nama dali su ono što menja život, to jest olakšava svakodnevno funkcionisanje. Za mene je to neka najevidentnija promena. I ja bih preporučila kurs apsolutno svima, jer je to potpuno drugačije iskustvo u odnosu na vežbanje 2, 3, pa čak i 5 puta nedeljno u studiju, jer je intenzivno i osjećaj nakon svakog tematskog vikenda je potpuno drugačiji. Baš zato što je tematski, ne znam, jednog vikenda se rade izvijanje unazad ili, ne znam, savijanje unapred sledećeg ili verzije nekog tamo, ali to omogućava da se sagledaju svi aspekti tih osnovnih poza, da se temeljno obrade poravnanja, da se temeljno obrade različiti pristupi i da se preispitaju neka uvrežena mišljenja. I bilo ko se odluči na kurs će provesti tu puno vremena i razmijeniti dosta mišljenja i osjećanja sa divnim ljudima koji će mu ostati posle prisutni u životu, naravno ako to želi. I taj osjećaj pripadnosti je realno nezamenljiv i podrške naravno. I budu to na kraju slatke muke i bude prilično emotivno na rastanku, ali nama koji smo završili osnovni kurs ostaje da iščekujemo napredni i da u međuvremenu pružamo podršku svakoj sledećoj generaciji i radujemo se širenju našeg minimal društva. I ono što sam zaboravila da kažem je da pored tog praktičnog posturalnog dela kursa, koji je naravno srž samog kursa, postoji teorijski deo, ima dosta gostujućih predavača koji približavaju anatomiju, na primer, ili marketing, koji jeste jako važan aspekt ako neko želi da se bavi tim poslom. I to sve značajno otvara oči bilo kome ko želi da postane instruktor ili ko jednostavno želi da produbi svoju praksu, u smislu da vam nudi mogućnost da razmišljate o nečemu o čemu nikad niste razmišljali ili na način na koji nikad niste razmišljali. I ima tu dosta konkretnih stvarnih poteškoća, uslovno rečeno, ako želite da se bavite tim poslom. Razrađen je i taj teorijski biznis aspekt obavljanja posla instruktora, ali takođe i psihologije, joge i ima tu svake godine različitih novih i starih zanimljivih ljudi i tema.